prašina oko zakona o istopolnim partnerstvima mesecima ne spušta. Dokle se stiglo sa izradom i šta protiv zakona ima grupa od 212 intelektualaca i poznatih ličnosti? O tome razgovaram sa Borisom Ilićevićem, pomoćnikom ministra za ljudska i manjinska prava, i Aleksandrom Šešeljem iz Srpske radikalne stranke. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam, poziv. Evo da počnemo odmah od toga. Šta piše u tom dokumentu koji ste, između ostalog, i vi, Aleksandre, potpisali? Dakle, tražite da se zaustavi donošenje zakona o istopolnim zajednicama, a na najširu javnost i tradicionalne crkve se želi da se reaguje kako bi se odbranilo pravo na slobodu i budućnost naroda. Kako ovaj zakon utiče na vašu slobodu? Pa, pre svega, slobodu govora, mislim da ste to zaboravili da kažete. Grupa ljudi je iskazala svoje nezadovoljstvo i svoj stav povodom celog seta zakona koji treba da se nađe u skupštinskoj proceduri, odnosno bar su takve najave. Dakle, ono što je najvažnije ovde, po našem mišljenju jeste, odnosno po mom mišljenju, a mislim da bi se i većina tih potpisnika složila sa mnom, jeste što ovakav zakon, pre svega o istopolnim zajednicama, odnosno o gej brakovima, nema podršku građana. Dakle, to je apsolutno bez ikakve većinsku podršku građana za usvajanje. Pa znate, takve su sve ankete koje su po tom pitanju rađene, a i ako ima, onda ne razumem zašto... Jeste vi radili ankete ili ste čitali istraživanja? Pa pazite, ja čitam ono što se nađe u medijima. A mislim, zaista smatram da se velika većina građana Srbije tome protivi. I to je, po mojom mišljenju, očigledno. To je vaše mišljenje. Dakle, ukoliko nije tako, zašto se ne bi ovaj zakon stavio, dakle, na jednu javnu raspravu koja ne bi podrazumevala javnu raspravu u smislu nacrta zakona, već jednu raspravu i u medijima, dakle, u sredstvima javnog informisanja, da vidimo kakvi su argumenti za donošenje ovog zakona i kakvi su argumenti protiv toga, a onda i da se pitaju građani za to. Jer, podsjetit ću vas, nijedna od stranaka koje čine vladajuću koaliciju nije u svoj predizbornoj kampanji, izbori su bili pre manje od godinu dana, rekla da će čim se potvrdi pobjeda na izborima, čim se opet vlada formira, jedna od prvih stvari koje će uraditi, doneti zakon o istopolnim brakovima. Da se to desilo i da su izbori pokazali da takva jedna koalicija ima jednu jasnu većinu za to... Mislite šta bi onda bilo? Ja mislim da bi onda imalo mnogo više legitimiteta za to nego što je to sada slučaj. Dakle, niko nije rekao od stranaka koje su formirale vladu posle izbora, a bilo je očigledno da će se to desiti posle izbora i ko će pobediti na njima, da će jedna od prvih stvari biti gej brakovi. To se uopšte nije spominjalo. Ali ovo nisu brakovi, ovo je zakon o... Ovo su gej brakovi. ...istopolnim zajednicama. Evo. Ali vama smeta samo, gospodine Šešelj, ili vama smeta naziv ili vam smeta... Ovde se ne spominje brak u zakonu. Ali iz ovog zakona je jasno da je u pitanju brak. Dakle, istopolna zajednica koja se zaključuje pred matičarem i dva svedoka. Dakle, to je brak, samo se tako ne zove. Dobro, Borise, je li ovo brak i zašto je problem sad ispao u tom nazivu toliko? Pa nije problem naziv, nego problem je u tome što određene, da kažem, strukture u svakom društvu koriste, znači, u svakoj državi postoje političke opcije koje na ekstremnom istirivanju razlika pokušavaju da privuku glasove. Srbija je stalno u poslednjih 30 godina proizvodila neka strašila kojima je plašila ljude, pa su to nekad bili pripadnici nekih drugih nacionalnih zajednica, pa pošto se to potrošilo, pošto to više ne možemo da radimo, sada kao bauk društvu služi već 10 godina LGBT zajednica. Ovo je zakon koji omogućava da određena grupa ljudi koji žive de facto budu i de jure priznati. Znači, ti ljudi žive, postoje, doprinose i društvu, i svojim zajednicama. Ne, to nije uopšte sporno. Dakle, slažemo se da to nije sporno. I to je način sa ovim zakonom. Mi priznajemo da oni postoje, da oni
rade i kao doktori u COVID bolnicama. Da, kao, nas leče, hrane. Kao, tako Korno je to što i, kaže. I plaćaju poreze i kad se služila vojska, služili su vojsku, ja sam služio vojsku, služio sam taj dug državi kao muškarac u Srbiji u to doba. Tako da ne postoji ni najmanji razlog da se plaši većina da će neka institucija braka biti uništena. To nije gej brak kako pokušavaju, znači to je korišćenje te... Ajde, objasnite kakva je razlika. Korišćenje te fraze jeste podmetanje, razumite. Znači, kakva je razlika? Razlika, osnovna razlika, ne samo u terminološkom smislu, nego razlika u pravima koje se daju. Ima gomila prava koje ljudi koji sklopi istopolnu zajednicu neće moći da ostvaraju. Glavno je to pravo na usvajanje dece, što opet plaše javnost kako će sad tamo neke LGBT osobe u zajednicama... To je vama najveći problem, je li tako? Ja neću da plaćem. Ovo što je rekao gospodin Milićević u prvom delu. Dakle, on je rekao da je to neka strašila i tako dalje. Je to samo nastup jedne grupe ljudi koji ne shvataju da se Srbija modernizovala. To ne znači da je Srbija sebe izgubila. I da vam kažem, ovo je korak napred, da je ovde priča se spori oko tog kako naravno, se zove. Znači, ne koristi, ne koristi se govor mrže, dovoljno je to što se ne koristi govor mrže, kao što je do pre nekoliko godina bila praksa. Jel se slažete da smo napredovali? Dakle, molim vas da mi kažete rekao, da se slažete molim da smo napredovali kao društvo. Dakle, ovo što je rekao u prvom delu svog izlaganja gospodin Milićević. Dakle, on je rekao otprilike kako neke retrogradne snage, odnosno tako pokušao da se predstavi, su protiv ovog nekog zakona koji treba da omogući ovde nekakvu modernizaciju. To jednostavno nije tačno. Vi šta nije ovaj tačno? Zakon ovde je na dnevnom redu u našoj javnosti ili će biti na dnevnom redu naše skupštine, ne zato što treba da se ozakoni neka društvena pojava u našem društvu, već zato što je to jedan od diktata iz inostranstva. Dakle, to je glavni razlog usvajanja zakona. A šta fali da nešto dobro iz inostranstva ako je nešto dobro? Ja nemam ništa protiv. Ako ćemo pomoću toga biti dobro. Ja nemam ništa protiv. To nije diktat, nego je to međunarodna obaveza Republike Srbije. Da vam nešto kažem. Ustav Republike Srbije je iznad međunarodnih sporazuma. Nije tačno. Nije tačno. Međunarodno pravo, Ustav Republike Srbije kaže da je međunarodno pravo, da međunarodne propozicije koje Srbija usvojila su deo domaćeg zakonodavstva. Tako da Ustav ne može da bude iznad međunarodnog. Ne možemo mi da usvojimo nešto od međunarodnih sporazuma što je u suprotnosti. Koja je i vaša partija u čijem je stvaranje učestvovala. Ako Ustav kaže da su međunarodni dokumenti, pravni dokumenti, koje Srbije prihvatila deo domaćeg zakonodavstva. A koji je to međunarodni dokument o kojem vi govorite? Odluka Evropskog suda za ljudska prava. Je li to međunarodni dokument? Jeste međunarodna odluka, pravno obavezujuća odluka. Je li to međunarodni sporazum koji smo mi potpisali? Pa to je sporazum, mi smo samim članstvom. To je sudska odluka. Mi nismo u obavezi da je primenjujemo ukoliko je protiv ustava. Jesmo. Jesmo. Pa molim vas, nemojte da vas čuje. Ako je Srbija, ne, čuju. Vaša partija je također glasala za taj ustav. Ako je Srbija članica Saveta Evrope, a jeste, već 20 godina, onda Srbija prihvata odluke Saveta Evrope. To što neke druge države sebi dozvoljavaju... Gospodine Šešelj, ide li Srbija ka Evropskoj uniji? To što je Evropsku deklaraciju o ljudskim pravima i slobodama. I to je zato što je potpisnik te deklaracije. Ali odluke Evropskog suda za ljudska prava su neobavezujuće. U suprotnosti sa našim ustavom su neobavezujuće. Dakle, Ustav Republike Srbije kaže da je brak zajednica između žene i mi ne govorimo o braku, nego govorimo o braku. Trebali ste da pročitate nacrt ovog zakona. Znači, to što vi sad radite je u suprotnosti sa istim. Regulacija porodičnih odnosa. Dobro. Regulacija porodičnih odnosa u istopolnoj zajednici. A šta, mi nemamo porodične odnose? Vi mislite da ja... U istopolnoj zajednici kako ne postoje porodični? Zato što je porodica, ja mog partnera smatram svojom porodicom. Da vam nešto kažem. To što vi ne smatrate mog partnera mojom porodicom, to je vaša privatna stvar. Porodica je zajednica između roditelja i dece. To je definicija porodice. Može se naći u mnogim zakonima porodičnim u čitavoj Evropi. Porodični odnosi... A ovaj zakon reguliše porodične odnose. I onda nije reč o braku. Ali ima negde definicija ljubavi, na primjer. Reguliše tvoje porodične odnose.
da vam nešto kažem. Ajde, da ja vas nešto pitam. Da li reguliše vaše porodične odnose? Da vam nešto kažem. Ako ne reguliše vaše porodične odnose, nego moje porodične odnose, zašto vi imate problem sa regulisanjem mojih porodičnih odnosa? Zato što ukoliko se zašto? Zato što vi smatrate da ja nemam pravo da regulišem svoje porodične odnose. Zato što mene negirate. Ne, ja vas negirate, vi postojanje LGBT populacije. Negirate ja moju smatram ličnu egzistenciju. Ja se nerviram kada... Ne sme da ja bude izložena progonu, ne sme da bude... Evo, pa vi sad to radite. Ja to ne radim. Radite. Čim ne sme da bude diskriminisana pred zakonom. A što ne sme da imaju porodicu? To je nešto kažem. Dakle, Ustav Republike Srbije je vrlo jasan. Ovaj zakon je protiv Ustava. Dakle, predstavlja prvi korak. Da vam nešto kažem. Predstavlja prvi korak. Ka narednom programu, odnosno gej agendi. Evo sad priča o baucima. Dobro, ajmo sad da ću... Usvajanju dece. Ali čekajte da vas pitan, kad smo kod usvajanja dece, da mi objasnite, molim vas. Vi uopšte ne pokušavate da me saslušate što ja hoću da vam kažem. Pa hoću samo da mi objasnite, zbog čega je problematično... Pa ko onda koga ovde ne poštuje i diskriminiše? Čekajte, samo da vas pitam. Čekajte, Borise. Dovem što sam ušao u sud. Zbog čega je vama problematično da jedno dete odgajaju dva muškarca ili dve žene ukoliko to dete dobija sve ono što je najvažnije za jedno dete, a to je ljubav. Pa ako će dete da odraste u porodici koja pruža ljubav, koja pruža otvara mogućnost za usvajanje dece u istopolnim zajednicama i daje legitimitet i legalitet jednoj vrsti devijantnog ponašanja. To devijantno ponašanje je uvreda za mene. Znači, to nije devijantno ponašanje. Znači, možeš ti da ovako se, da se sklanješ koliko hoćeš. Ja se ne sklanjam. Sad me vređaš. Ne. Sad mene lično vređaš. Kad kažeš da je to devijantno ponašanje, ti mene... Zamislite samo ovako. Nemoj ništa da me voliš, da me moliš dok me vređaš. Da se svi građani Srbije. Znači, nemoj da me moliš ništa dok me vređaš. Neće svi građani zato što ne... Onda bi zajednica nestala. Čovečanstvo bi nestalo koliko bi svi tako počeli da se ponašaju. Ali zašto bi svi počeli da se ponašaju tako? Zato što ukoliko mi dajemo ovakvim zakonima legitimitet takvom ponašanju, mi kažemo da je onda to sasvim u skladu sa nekim našim društvenim vrednostima, društvenim principima i stavovima koje naše društvo ima. Nije, ne postoji većina. Sad ćeš ti da kažeš da heteroseksualni... Ja se s tobom na ti, zato što me ne poštoješ. Ne. Zato što me vređaš. Ne. Evo, već 10 minuta me vređaš. Ne. Pa zato što mi pričaš da... Pa vređaš me. Vi pokušavate kad me vređaš, da zaobiđete nervozan podršku građana za ovakav zakon i to perfidno pokušava da se uradi preko Gordane Čomić, sklanjajući se veći deo režima iza nje, iako ona predstavlja, dakle, ministra u naprednjačkoj vladi, koju su naprednjaci izabrali, i ona pokušava da na mala vrata uvede ovakav set zakona u naše društvo, što je u protivnom sa stavom velike većine građana Srbije. To je ovde ključno. Ja nisam protiv regulacije svih Srbije u članu 108 kada svih odnosa zajednica. Dakle, u istopolnoj zajednici treba da imaju oba ta partnera pravo da jedan drugog nasledi. Pravo da jedan drugog posećuju, da li je to u zatvoru ili u bolnici i slično. Da žive zajedno, niko im ne sme ništa. To su praktično ali važne stvari. Ali to ne treba da se reši zakonom o gej braku, već ugovorom o doživotnom izražavanju kod javnog beležnika. Rešaj ti svoj brak kod ugovora. Zbog čega je važno da se ovo reši zakon? Svoju zajednicu sa svojom ženom rešavaj ugovorom, razumeš? Gospodin Milićević, ovde hoće da predstavi kako... Ukoliko nije neko pripadnik gej zajednice, kao što ja nisam, njega ovaj zakon ne dotiče. Tako je. Ne možete vi, da zakonski sistem Srbije posmatrate kao neki katalog, pa onda vi birate koji se vama zakoni sviđaju, pa njih primenjujete, ove drugi ne primenjujete. Ko kaže da ne primenjujem? Zakoni su isti i jednaki za sve građane. Ko kaže da ne primenjujem? Ja sam protiv donošenja ovog zakona zato što nije u skladu sa nekim našim društvenim načinom. Zato što mrziš homoseksualce. Ne, ja ne mrzim. Reci, nemoj da oblačiš. Što vi mislite da ja vas mrzim? Pa zato što mi kažeš da imam devijantno ponašanje. Pa to je istina. Pa nije istina. Pa čije je to istina? Pa objasnite mi, molim vas. Ako to nije devijantno ponašanje... To je rekao neki lekar. Neko je li to... Znači, Svetska zdravstvena organizacija... Je pod pritiskom gej lobija, nego šta je? Ma jadna, Svetska zdravstvena organizacija, molim te, pod pritiskom gej lobija, zlog gej lobija, moćnog... Sa pravilima zdravstvene organizacije, a drugi dan jeste. To je teorija zavere. Nije to teorija zavere. Jeste teorija zavere. Kada pričaš o gej lobiju, to je teorija zavere.
Je lobby interesna grupa koja je u cilju nametanje ovakvih zakona u zemljama. Onda je to blisko nekim ideologijama koje, ja se nadam, nikad neće dobiti podršku u Srbiji. Postoji interesna grupa. Što je vrlo moguće s obzirom na vaše izbore, na vaše rezultate na izborima. Da vam nešto kažem, možda bi SPS osvojio mnogo više glasova da ste vi u kampanji rekli mi ćemo insistirati na osvajanju ovog zakona. Što niste to uradili? A zašto, da ja tebe pitam, zašto bismo se mi u kampanji bavili, zašto bismo se mi u kampanji, dakle, saslušaj me. Razumeš? Zašto bismo se mi u kampanji bavili... Zašto ste onda to radili kad ste formirali vladu? Prekini da mi ulećeš u reč. Čekajte, priča. Prekini da mi ulećeš u reč. Kad ste formirali vladu... Jesi možda krupniji od mene i sin Vojislava Šešelja. Ali ja se tebe ne plašim. Ni ne pokušam da zato... Tako da kada gažem ili se upristoji, da razumeš? Ja vam pokušam da razgovaram civilizovano. Pokušam da iznesem argumente. Sve dok me vređeš, stvarno neću. Ja nisam... On se iznervirao na devijantno ponašanje i to stvarno nije u redu. Samo da vam kažem. Evo zašto je to devijantno. To je vaše mišljenje koje je u redu. Huliganisanje više u Srbiji ne prolazi. Ukoliko bi to ponašanje, odnosno LGBT zajednicu, posmatrali kao nekog ko nema devijantno ponašanje i trebali da se ugledamo na njih, odnosno da se čovečanstvo ugleda na njih, čovečanstvo bi nestalo, znate. I brak nije, brak nema samo funkciju zajedničkog. On čovek ne brani više samo srpstvo. Ma on brani čovek celo čovečanstvo. To je princip. Ma to je čovek koji će da spasi celo čovečanstvo. Nemoj, molim te, ti nemoj Šešelji da spašavaju čovečanstvo. Da vam nešto kažem. Brak nema samo funkciju zajedničkog života. Već ima jednu prokreativnu funkciju, socijalno-biološko podizanje i stvaranje dece. Što istopolna zajednica nema. I to ne može biti gej brak i zato je to ponašanje devijantno. I zato nije gej brak. Dakle, i nije devijantno. Nemoj da me vređaš, seljačino jedno. Nemojte, pa nemojte. Tako ću da ti se obraćam. Pa čekajte, neću da slušam ove gluposti. Nemoj, Borise, pa vrati. Neću da slušam ove gluposti. Ako ja mogu samo da završim. Dvoje, ti budi ispravan ja, mene da neko naziva devijantnim. Ne pada mi napamet. Rekli smo da to ne može. Ne pada mi napamet. 2021. godine. Da meni neko priča da se ja devijantno ponašam. Slažem se, ali smo rekli da to ne može, nije više o tome govorio. Još jedna druga stvar, ako mogu ja da završim. Baš mi je žao, ne možemo da se vređemo. Samo još nekoliko rečenica, molim vas. Dakle, Gordana Čomić je nekad bila perjanica Demokratske stranke. U vreme dok je bila perjanica Demokratske stranke, ona je Srpsku radikalnu stranku, čiji je generalni sekretar bio... Ne možemo sad da nastavimo... Samo još dve rečenice, molim vas. Evo, ja ne moram više. Ja, razgovor, nije u redu. Ona je nekad Srpsku radikalnu stranku... LGBT zajednicu... Srpsku radikalnu stranku nazivala... Nazivala nacističkom strankom. Jeste vi rekli malo pre da je LGBT zajednica devijantna osoba? Ali imam ja argument. Ja imam argument za to. To je devijantna osoba. Očekajte. Ja sam ja to prvi rekao. Pa ne, evo, rekli ste u ovoj emisiji. Vi ste prvi koji u ovoj emisiji to rekao. To vređa. Ali čekajte, ja mogu da vam objasnim. Ja nisam rekao to su nakaze, to su bolesnici, ja to ne mislim. Pa znam, ali devijantna osoba je osoba koja ima probleme ozbiljne, psihičke, da ne nabrajamo sada ko su te osobe. Čekajte, ja sam rekao da je to devijantno ponašanje. Šta znači devijantno ponašanje? Pa da je to neko ponašanje koje nije u skladu sa nekim... To je rđavo ponašanje, neko ponašanje koje... Ali niste rekli rđavo ponašanje. I druga stvar, biti pripadnik LGBT zajednice nema veze sa ponašanjem, nego sa ličnim osjećajem. Ja sam koristio civilizovan rečnik i vrlo se pristojno izražavao i bio na vi sa vašim gostom. Hoću da vam kažem još jednu rečenicu. Dakle, Gordana Čomić je nekad kao perjanica Demokratske stranke nazivala Srpsku radikalnu stranku nacističkom i njihove članovi i funkcionere SS-ovcima. A to je sada nesmeta kada treba da sprovede ovu svoju agendu, da bude naprednjački ministar i da je taj lično predsednik Republike Aleksandar Vučić. Dobro, nije ni Gordana Čomić tu, više nije ni Boris Vučić. Čekajte, ja treba da govorim o ministrima, nekim ljudima koji donose odluke samo u njihovom društvu. Meni je jako žao, morat ćemo da ovaj razgovor da sprovedemo do kraja na neki drugi način kada imamo i drugu stranu. Ne možemo sad ovako da razgovaramo jer mi je žao što Boris nije tu. Meni je jako žao, nisam imao uopšte cilj bilo koga da uredim. Dakle, pojenta je bila da razjasnimo zbog čega ste vi protiv ovog zakona, da Boris kaže zbog čega misli da je potreban LGBT zajednici ovaj zakon,
ali... Ja nisam želeo nikoga da uvredim, pogotovo gospodina Milićevića. Jeste, ali hoćete se izviniti? Ja govorim, pa zašto da se izvinim? Pa ako on smatra da ste ga uvredili, a vi to niste hteli... A čekajte, on je meni ovde izvređao. Šta ja imam sa njemu da se izvinim? Posle toga, to je sad, posle toga je krenulo u nedogled vređenje. Dakle, ja nisam imao namjeru nikoga da uvredim, niti mislim, opet ponavljam, da su pripadnici LGBT zajednice... Da su oni bilo koji način bolesnici, nakazi i tako dalje. To su ljudi koji žive sa nama, razumete? Ja sam prepun poštovanja prema njima i mi treba da budemo jednaki i ravnopravni pred zakonom i Ustavom Srbije. Ti ljudi nas leče, hrane nas, vaspitavaju i uče našu decu u školama, razumete? Ne možemo da ih nazovemo devijantnim osobama. Ko im to brani? Pa ne, ali ne možete da ih nazovete devijantnim osobama. Oni su deo našeg društva. Ti ljudi nas i hrane i leče od COVID-a, rade u COVID-zonama. Razumete? To ponašanje nije prirodno i zbog toga je devijantno. O čemu se radi? Ja stojim iza toga. Ajde, prekidamo sad ovaj razgovor.